voda, hoćeš kafu, srce? Neću. Moja nova dijeta ne trpi kafu, a sve genetski modifikovane namirnice. Jao, Jagoda, 10 godina se znamo i 10 godina tu držiš dijetu. Kafa ne goji, srce. Abstinencija goji. Zakazala sam sastanak sutra uveče s jednim tipom, Ljubice. Stvarno? Gde si ga našla? U Oglasu. Jer ti misliš da je taj iz Oglasa tvoj princ na belom konju? Znaš šta, deluje kultivisano preko telefona, evo mogu da ti pročitam. Visoko obrazovani gospodin, situiran, vitalan, lepo građene, pušač, šifra jarac bik. Sranje. Stop, zašto? Stop. Sranje. Zašto? Vrati. Neviđeno sranje. Jarac bik. To ti je najgora kombinacija. Jagoda, šta je to C4? Nemam pojma. Da mi se piše da je pakovanje veličine sapuna raznalo pola autobuske stanice u Filadelfiji. To izgleda neki strašan dinamit. Izgleda. Šta radite vas, bad girls? Skidaj tu ovcu i to drugo uniforme da se vide. Dizajn što sam platila. Seljački maniri, outside my market. Hoću osmeh, honey. Smile, big smile, smile, bravo, tako, tako. U američki market ima američki da se šljaka, bre. Ko neće, ima onda onaj ko hoće. Smile! Boli me ugo, a nisu moje ambicije valjda da ceo život provedem na kasi. Imam dif, osjeću se ko trener ako treba. Možda mi nova dijeta upali, pa se bogato udam, pa ne moram ništa da radim. Jelena, nemoj da sereš, bre, kad nisi završila faks. A udaja, srce, nema veze samo sa vitkom linijom. I sve te manekinke i glumice što čitaš o njima, sve su počele za kasom. Prema tome, sedi tu i vrebaj priliku. I našminkaj se jednom kao žena. Nije sve u šminki. Dobar dan. Šta je bilo? Jel ti ne vidiš red? Ajde na kraj. I svi iza plave linije. Iza plave linije. Šta je to, izvinjavam se? Majonez. 1565. Jugoamerika, ušteda, velika. Plaćajte srpski, jedite američki. Ja, vidi, Jagoda. Eno mi ga komšija iz komšiluka. Gde? Eno, onaj sa sivom kapom. Joj, što je zgodan. Valjda vi da čekate red. Ajde. E tako, šta je ovo? Ajde sklonite to i svi iza plave linije. Ajde da napravimo malo mesta za naše komšiju. Bože, kako izgleda ženje. Da se baš ovde sretnemo. Ja radim tu u blizini, pa. Pa ste videli novi američki supermarket. Samo da znate, ja sam od danas tu svaki dan. Lepo vam je ovo. Što se ga dozi? Zapadnjač. 946. Ne morate dati. Samo broj telefona. Neću!
će to koleginica moja da sredi, to je moja koleginica, inače buduća kuma. Drago mi je, Jagoda. Drago mi je, kumo. Da. Ja sam Nebojš. Da, dobro. Komšija, a šta mislite da se mi nađemo posle posla, pa da se dogovorimo, pa da se zajedno vratimo kući, čisto dok se malo ne snađemo u novom kraju? Rado. Ja sam Kolin. U, super, super. Onda ću ja da izađem malo ranije, a kuma će da me odmeni i da mi svede kasu na kraju. Jel hoćeš, srce? Ćao, srce. E, a sutra ti mene menjaš kad budem išla se vidim s onim tipom iz oglasa. Nemoj da zaboraviš na to, ljubice. Srce, danas je danas, a sutra je sutra. Zatvoreno, ne radimo više. E, čuješ, baba, zatvoreno, svodim kasu. Dođi sutra pa kupite jagode. Pa ne mogu da dođem, sine, sutra kad je mom unuku jedincu sutra rođendan i ja moram da mu napravim tortu od jagoda, on to voli. Šta je, šta čekaš, baba, da padne plafon? Kakvi smo to ljudi postali? Dobrodošli u novi Jugo American supermarket koji je tu samo zbog vas, poštovani kupci. Na raspolaganju vam je, pored ugodnog ambijenta i ljubaznog osoblja, veliki asortiman roba široke potrošnje kao i bela tehnika renomiranih svetskih proizvođača. Šta je, srce? Što si nadrhana? Si dobila crvenkap? Neću više da ti budem kuma. Zašto, srce? Zato što si nemoralni egzibicionista i spletkaraš. Sva sam se naježila. Penzioneri, vreme je da odahnete. Uz naše cene i vaša penzija postaće velika. Izvinite, jesu ovo sveža jaja? Izvolite, vas kuđa, 50 grama posebno za vas, doviđenja, prijetno. Dragane, nemoj da se zalećeš. Znaš da smo tanki financijski. Jel te, koje to meso, gospodine? Kanadski muflon, gospodine. Dajte mi jedan papak, molim vas. Dragane? Da, za čorbu. Ne dajte da vas kradu, mi smo najjeftiniji u gradu. Kapital mešovit, asortiman maštovit. Koje jaje sveže, ovo ili ovo? Sram te bilo, hvataš provereno bez obrazu. On je prvo mene video, znaš, stao je prvo u moj red. Dok nije video bolju ribu. Jel, misliš da si neka riba? Srce, za tebe sam ajkula. Da pitamo ljude. Ajde, evo da pitamo ljude. E, nije, nego si videla da mu se ja dopadam, pa si odmah naskočila da ti ne kurim kabinet. Hvala Bogu, mi smo komši, jel treba tebe da namestim da te kresne moj komši? Pa ja bi bre za tebe ruku u vatru stavila. Sve ću da vas pobijem, majku li vam jebem, bre!
dečko! Pa šta mu? Čime? Nisam ja lopao, bre! Sulejmana! Prozivamo! Prozivamo, bre! Pa šta mu? Ima ga platite iz ove što su mi pobegli! Čime? Kinder jaje. Kinder jaje. Kinder jaje. Kinder jaje. Kinder jaje. Kinder jaje. Na kolena! Svi na kolena! E ti čekaš, limun! Šta gledaš? Leđima jedne uz druge upakujte se. Sam rekao da me gledate! Se ja za ovo 10 godina borio, jebem li vam familiju da vam jebem? Jel ovo ta pravda za koju sam se ja borio? A treba sad babu da mi šikaniraš ovdje, ti izdala materina. A treba 3 prevoza da menja! Da bi došlo ovdje da uzmete pare, još da je zajebavate i da se življavate. Jel ovo ta pravda za koju sam se borio, ti izdala materina? Sam rekao da gledate! Gledaj da ubijem čovjeka, dođu kod dobar dan. Mister! Mister! Samo pokažite prstom ko je. Dobit će otkaz ekspresno. To ćete vi meni da kažete ko je. Zato sam ovde. Ako vam treba vremena se setite, vi slobodno, ne ja imam vremena. Ostaćemo ovde sve dok se ne budete setili, bre. Samo da znate da ću da se temeljno najebe majke ako me budete zajebavali. Ja sam opasan ti, bre. Ja sam ratni veteran. Ili jasno? Ruke gole! Brzo gole! Da ćeš prvo to na tebi da demonstriram, na trtice! Pršo polje! Tebe ti master! Ovo te vidim više u svoj poslici! Pršo polje! Na polje! Alo, Baćo! Stigli smo! Bolje ti je da se sam predaš. Alo, Baćo! Alo, majmune, čuješ ti šta ti narednik naređuje? Ti da izađeš ili mi da razvaljujemo, jeli bre? A? Ja sam ovde već sve razvalio, klošari! Lujka jebote! Terorist! Ko mi kazao? Različu se! Beži! Neki. Unutra ima taoce, inspektore. Opkoljeni ste! Opkoljeni ste! Izbacite!
si se s panduro. Ponavljam, izbacite oružje sa podignutim rukama i izađite u rif. Izbacit ću ti ja jedan šaržer, te Leo, nisam ja ovdje došao se predajem. Evo, stani miri! Evo, mi se predajemo ako tako hoćete. Ja sam viši inspektor, u civilu, dobronameran. Tako te volim, čvrćo, dobronamernog. Želim da ukažem da se nalazimo u vrlo delikatnoj situaciji. Kojoj? Napravili ste teroristički upad na stranu teritoriju. Pa nije ti ovo ambasada, bre, nisam ti ja veverica. Hajde, mami, pričaj tu priču. Mister! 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 Vi možda niste upućeni, ali ovo 100% American investment. American dolari. Ma dici ću, bre, sve u vazduh! Nemojte, molim vas! Zašto? Što vas tiško? Nepravda! To me tišti! Ja sam pravdoljubiv čovjek! Jesam vam rekao da je lud! Inspektore! Ajde, zovi pojačanje. Razumim! Kolega, molim vas, ja sam tražio obično pojačanje. Zato što smo mnogo zajebani. Da, brate, završimo. Momci, spremite se za upadanje! Pa kakvo upadanje, molim vas? Ma ne možemo tako provizorno da mu se suprotstavimo. Nego kako? Taktički, psihološki. Šta ga boli? Nepravda. Filozof, ja? Tako je najviše volim. Batina je mečku naučila da igra, da? Da se uverite. Sada da pogledajte. Lopovi! Prevaranti, nazad! Vraćajte se! Pobiću vas! Nazad, bre! Pa slušajte vi naređenje! Pusti oružje! Ajde nazad! Pa sluša neko ovdje naređenja! Zašto mi se najebe majke? Eksploziva, bre! Kumo! Poznao sam vas! Sve je pod kontrolom!
Ti si nazad! Nazad, bre! Hoćeš Kubi da raznese mozak? Ili to hoćeš? Molim vas, kolega! Samo mirno! Ja ovde držim komandu! Operativci nisu smeli da izvrše akciju bez mog naređenja! Ko, bre, nije smeo? Ko? Ko? Neće se ponoviti! Bolje se ne ponovi! Hoću da se maknete odavde dok ne završi šta imam! I to je to! Ili jasno? Misliš da smo mi ovce, da će to kod nas da prođe, jeli, bre? Imate moju garanciju da ćemo da identifikujemo sve koji su vam nepravdu naneli! Ozbiljan je! Ići će nas sve u vazduh! Ne tećemo u zemlju, ne dođi u kod Petra Pana, klošari! Šefe, blefira. Nema taj ništa. Pa ne kaži pred ljudima šta imaš od tog kurče ovog eksploziva da nas dižeš u vazduh. Uličaru! Ajde. Šta? Kaži ne. Što? C4! Ima C4! Tako je, Pastić imam! Nisam ja uličar, bre, pandurska žabo jedna! Limune, sine, ovo će da mi objasniš! Zahvalite Bogu što sam dobar čovjek. Nemojte. I onom drotu dole što je malo prosvećen, ima takta. Pa se lako odlučio da vas pustim. Bunda, vište. Stani tu, ne mrdaj. Ti, mali mrav. Ti isto, ne mogu te slušam više. Pa šta mo? Brže! Kakvalac. Takođe. Dragane! Ti ćeš! Ti ćeš! Sam tebi rekao nešto! Sam ti rekao nešto! Dragane! Sad zira te ću te pustim. Jasno? Dragane, šta ti? Brko, ti isto. Ti možeš samo probleme da mi praviš. Vi ne mrdajte. Vas koje sam odredio, svi napolje! Brže! Ne ostavljaj, brže! Dragane! Ajmo! Stani! Ajde, svi napolje! Brže! Čka ti, materina! Nemoj više nikada sam svidao sa u posluzi! Srpulaše! Ti stanite! Polako! Ti stanite! Dragane! Šta sam ja tebi rekao? Šta sam ja tebi rekao? Ja sam ti sad i Dragan i tata i mama ovde. Jasno? Ja imam zakazan sastanak za večeras. Sa dečkom. Ako vam sve pustim, jebi ga, šta sam onda dolazio? Neko mora da je odgovoran ovde. Sram te, bre, bilo. Puštaš muškarca, ostavljaš žene. Ja sam svesna situacije i ostaću ako treba. Sve ostajete. Pakuj ih sve ponovo.
Deko, Deko, to je kinder jaje. Kinder jaje. Ajmo, Deko, ajmo, brzo. Onuda, tamo. Pravo, pravo tamo. Sad, Cilini, a? Pregovaramo! Čekamo da se čovjek preda! Ovo je sad, kolega, demokratija! Zarudela zora na Moravi! Pa jeli, mi koji ne jebemo tu demokratiju! Što da radimo dok vi pregovarate, bre? Polirajte se! Dok ne dobijete drugačije naređenje! Alo, Kirui! Pa šta je sad? Jesam ja održao reč, jesam pustio ljude! Šta vi čekate? Čekamo! Zato što smo demokrate, majmune! E pa demokrate, osvestite se, stoko! Jel vam devojka lepo rekla sam opasan tip? Ispoštujte svoj deo dogovora dok ja ne obavim ono zbog čega sam došao i to je to! Sti ono, opet se došao zbog pravde, ludače! Zbog nepravde, Džeki! Velika je razlika! Hoćeš da izbijem? Međunarodna hajka na nas zbog tebe, ludaka, koji je upao na tuđu teritoriju! Treba da nas sakralizuju, bre, po medijima! Satanizuju, a ne sakralizuju, Kjeru! Taman si me iznenadio elokvencijom, a sad se kompromituješ! Ko da nas satanizuje, Amerikanci? Mi smo s Amerikancima sada prijatelji, putovano! To si možda ti prijatelj s njima, znaš? Jer su vam dali te tragikomične uniforme, pa morate sad da im se čepite, a? Da čepit ću ja tebe! Šti neko je! Što je tam? Problematiku dalje. Ma nije ovo više zbog moje babe, ovo je sad zbog svih nas! Pravo je on. Ja sve oteknem od tih aditiva i konzervansa. Da bi je uvek neko drugi kriv. Meni se piški. Mister, ulažem oštar protest za ovo kršenje i razbijanje moja imovina. Molim vas, kod nas, u United States of America, uništavanje privatne svojine je osmi smrtni greh. Šta si ti neki američki društveni analitičar, a? Ja sam demokrat. E, pa ja sam konzervativac, jebi ga. Ja sam. Slušaj me sada, idiote! Nenormalni! Moje radno vreme je odavno prošlo, razumeš? I boli me uvo i za tebe, i za tvoju babu, i za tvoju ideju o zdravoj hrani. Ja hoću kući, bre! Dosta, bre, dosta! Ja se, bre, trudim da budem džentlmen, da vam olakšam situaciju, a vi mi ovako vraćate. Nemojte, žene, da me terate da budem ološ. Isperi usta.
žrtvuje sastanak sa dečkom, a vi se ostale bunite. Generale, mišljenja sam da treba izabrati pravilnu strategiju. Strpljivo, pre svega legalistički. U nekom savršenom svetu mi bismo inspektorčiću zajedno na poljani pod punim mesecom igrali i pevali pesme o miru i legalizmu i brali orgovane. Ali ovo nije jebeni savršeni svet, školovani parlamentarni debilu. Imaš sat vremena i ako treba živog da ga pojedeš ili ima da ti organizujem takvu legalističku redaljku u zatvoru da će tajči da ispadne časna sestra za tebe. Jesam bio dovoljno jasan? Dovoljno. Mršava za moj ukus. Jo, ti baš imaš ukus. E, nije bitna ona. I što bi ja volela da imam ovakvu haljinu. Pa volio bih ja, jebi ga. Šta drugo ti kažem? Pa ja sam mislila da si neki vojnik, a ne ženski petko. No nisam ja bre vojnik! Ja sam specijalac! Jao, ma nemoj! Koji ste specijalac kad jedva nas žene držiš na okupu? Vas tolerišem zato što ste žene! Inače sam okoreli ubica! Ma nisi! Ne ruši! Dobit ćeš otkaz! Ljudi bre, ja sam ratni zločinac! Ma neću to da slušam! Dobila si otkaz! Ođu kući da idem, bre, ljudi, ođu kući! Alo! Žene! Jel vi vidite šta se ovde dešava? Oteo nas je ratni zločinac, eto. Dobro, čekajte. Nisam baš tako mislio, mislim, možda sam malo pretero. Nisam ja baš to. Ma šta nisi? Sram te bre bilo. Jel vidiš da si je rasplakao? Hajde da vidimo kakav si ti džentlmen. Evo, hajde. Nabavio je ovakvu haljinu kao što traži. Nema to u Beogradu da se kupi. Ima samo u New York, London i Pariz. Što? Pa dobro, onda neki kupi ovaj parfem što ga reklamiraju s haljinu. To mora da ima. Ima. Alo, bre, žene! Koji bre parfem, žene? Ste poludele? Mademoiselle, ode toalet. Caroline, jeste još tu? Još uvijek smo tu. Izvolite, kažite. Upadaš od pozadi, prvi.
kroz magazinski ulaz. Bez buke i razbijanja. Hoću da je sve besprekorno. Limune, dušo, ti već imaš jedan minus i nemoj da se igraš. Nismo deca. Šefe, budite bez brige. Dečko će ovaj put biti jeban. Vas dvojica, za njim. Odmah zboka suzac. I nemoj da mi se trtite unutra. Ti mali, rafal u plafona. Uskreneš pažnju. Za to vreme svi taoci napolje. Kad ostane sam, ide pod let. To je naređenje. Jasno? Jasno! Ajmo, momci! Ah!
Izađi pre, pomozi mi. Hoćeš da ostaneš, daj da mi pomažeš. Ostala sam da ti spasem život, znaš? Ti i meni da spasi život. Hajde. Jo, izvini, ja sam Dipovka. Jaka sam. Mogla se da me ubiješ, bre. Mogla sam ja i da pobegnem sa ostalima, znaš? Onako sam imala zakazan sastanak sa dečkom. Pa što nisi? Pa onda bi te ubili. Ko će pre mene da ubije? Pa milicija, specijalci. Šta sam ja, budala, a? Ja sam specijalac, se sećaš? Gledaj, mi se svi tetoviramo. Panter sam ja, a zmija je moj neprijatelj. Biti zmiju, to je moj moto. Ovi su bili pravi specijalci. Pametnije bi ti bilo da im se predaš. Ma neću sad za inat da se predam. Možda sam ranije hteo, ali sad mogu samo mrtvog da me izvuku odavde. Alo, krenovi! Jel to vaša su za vas demokratija? Hoćete da me izvučete napolje, a? A da ću ti ja prezret demokratiju umožu što ti je... Jel su vas do mene učili vaši sponzori sa zapada? Nemam ja sponzore sa zapada! Piša ti materina! A šta ću ti pokažem šta ima? Gasi mu svjetlo! Da ne gleda šta ću da mu radim! Muzičku želju, majmune! Organizovat ću ti ja, hor! Anđela, gore! Rušit ćemo deo po deo, dok te ne isteram! Jurit će te zolje po samoposluzi dušo. Nemojte, ubit će ti mene, ljudi! Ko je to, bre? Da ja sad izađem. Ja sam taoc! Nemate šta da se bojite, Ljubice. A molim vas, ovo uopšte nije otrovan suzavac, kao što je bio onaj pre. A ovo je sad ekološki suzavac, koji poštuje ljudska prava. Ma ne bojšice, tako mi lupo srce vidite. Skineš se, bre, s tog deteta! Da ću ti tu krkaš, onaj ludak tamo pun oružja drži još jednog taoca. Sram te, bre, bilo. Sram te, bilo. Ma šta ćeš, bre, pandučino jedna? Kakav taoc? Jagoda je sama htela da ostane unutra. Moš u blizu materinu! Ja podržavam tvoj otpor. Otpor čemu? Po svemu. Globalizaciji, internacionalizaciji, modifikovanoj hrani,
genetskom inženjeringu, ma svemu, svemu o čemu si govorio. O nepravdi sam govorio, što mi šikaniraju nanu ovde američki eksponenti. Što pokazuješ na mene? Na primjer pokazujem, zato što ti radiš ovde. Ti još uvek ljud zbog toga. Pa zbog toga je celo ovo sranje, se sećaš, zbog moje babe. E ako to javno kažeš, ima svi da ti se smeju. Izbrčeš neozbiljen. Ne može otmičar da upadne i muči taoca zbog babe. Ja bi za moju babu u vatru skočio. Ja sam patrijarhalno vaspitan. To kod mene prolazi. A za miliciju moraš da imaš neko bolje objašnjenje. Ja nisam to nikad. To sve kažete. Ali ja znam da lažete. Ugasite to svetlo, bre, kerovi! Puštaj devojku napolje! Vraćaj opremu i naoružanje. Đubre jedno! Ovo ti je poslednje upozorenje. Ma jebat ćemo te na red, bra! Jebat ćemo te na red! Ma marš u pičku materinu, si čuo? Marš u pičku materinu! Tebi ću se mali na jebe majke, si čuo? Tebi te... Iskrzapiće! Hoće! Kolega! Ako do sad nismo nikog ubili, nemoj sad da zastranimo, molim. Sad ja ovde komandam. Jel mogu nekako vi tvoji da dovedu tu njegovu babu? Pa koju bre babu? Ne znam ni ko je ona, kamoli baba. Jeli bre, gde je taj dosije? Brzo po dosije! Si normal! Šta ste poslali te da mraze u pizdu materinu? Imao sam prilike da upoznam tu devojku. Dimo stvorenje. Ivi, hoćeš stvarno da mi iskasapiš? Zavisi na šta misliš. Dobro je ovo, a? Trava. Bolje od ovih mojih. Šta truješ se tabletama? Ja njih koristim samo zbog dijete. Šterem uvek kad mi je mnogo teško. Tebi teško? A meni? Šta misliš kako je meni bilo? 10 godina po rovovima, u prvim linijama. Konstantno glava u torbi. Suze, krv, haos, beznađe. Ratnik. Specijalac. Pa da ti nije bilo mene, propala bi ti ta specijalističko-otmičarska karijera odmah na početku. Devojko, ne poznaješ me. Ja sam mnogo lud. Ko si ti u stvari? Ako ti kažem, posle mora te ubijem. Kaži mi. Marko Kraljević! A me neko zajeba! Kakav Marko Kraljević? To je valjda ime čoveka. Ja bih se rekao titula. Star 33 godine. Mobilisan. Maja 91. Jedinica 63. Padobranska. Učesnik u ratovima u Republici Srpskoj Krajini, Istočnoj Slavoni, Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, Kosmetu. Upučavan za diverzantsko izviđačke akcije, razbijanje terorističkih grupa i pojedinaca, kao i uništavanje žive sile, civila, uključujući tu i najdrastičnije primere. Eto, to sam ja u najkraćem. Ratni veteran. Pas rata. Intendant. Dijetetičar. Za potrebe jedinice sa specijalnim nutricionističkim recepturama za održavanje psihičke i fizičke spreme vojske. Kuvar! Opasnost. Smrt. Stalni balans. Na ivici brijača. Beskompromisnost.
Pa ti sama proceni kakav sam specijalac. Zapečatila si sudbinu sebi. Stradat ćeš sa mnom ovde, na svom radnom mestu. U supermarketu. Romantično. Neviđeno romantično. Jeli, osim da ubijaš, i umeš nešto drugo da radiš? Znam da spremim klopu. Pa sam ti rekla da držim dijetu. Spremit ću ti nešto dijetalno. Ja sam majstor za to. Koliko je talaca ostao? Samo jedan, ženski. A onda izgranatirajte psihobombama. Mislite, samo malo, čisto informativno, a? Ma šta malo, nekim pucaju lobanje od zvonjave. Jedan talac manje više komu jebe mater. Dok ne svane, da sve bude završeno. Novi dan nosi publicitet, a to je ono što ja neću. Jel jasno? Ona bi mogla ćerka da mi bude. Ona bez njega neće da izađe. To ti je valjda već jasno. Pevalicu bi mu potkinula sada. Čekaj, grozna smrt od tih psihobombe. Komanda je u tvojim rukama, kolega. Jastreb! Pop, tetreb! Zaboravio sam konspirativno ime. Kako se njega ranije nisam setio, jebu mi! Pa smate! Gospodine Tetrebe! Kobac! Kobac, bravo Kobac. Znao sam da je neka zajebana ptica. Vi ste moja poslednja nada, gospodine Kopče. Kako to mislite, poslednja nada? A koji ste moj onda tupili tamo u Sremskoj kamenici kad mene bolesnog, nemotivisanog penzionera čekate da vam završim posao? Tiznemo bre, lepa materina! Ja sam znao da ste bolesni, molim vas. Jel taj Bravac još na grani? Jeste. Ali ste zato vi tu da ga skinete sa grane, gospodine Tetrebe. Kobac. Kobac, kobac. Bez kontakta. Šta treba još neku boleštinu da navuče? To je pozicija. Thank you.
siguran da je to sve dijetalno. To sigurno nije. Pa to je za tebe. Ma ja tu od jagoda ne jedem zadnjih 20 godina. Pa tvoja baka došla po jagode za tortu. Otko znaš? Pa sam si rekao. Stalno mi pravi jednu istu tortu. Nemam srca da joj kažem da su mi jagode presele. Neka bude svećnjak. Tetrebe, čujete li me? Tetrebe, čujete li me? Tetrebe, tetrebe! Ja nisam tetreb, ja sam kobac, kobac! Pa što ne raspalite? Usro sam se. Kako usro? Vi ste hladnokrvni ubica. Nema čega da vas bude strah. Usro sam se od istinski. U gaće. Thank you.
To je dečko zabrinulo, a? Možda i dođe. Te me traži. Samo neka dođe. Jagoda. Dimitrijević. Se smeješ? Kako se ti zoveš? Marko. Marko Kraljević. Moraćemo jednom da se predamo, Kraljeviću Marko. Kaj sam do sada se predajem, predat ću se posle. Sadom jebote, jebaće nas kad nas uvate. Ma ko da nas sapi, bato? Vidiš te drotovi, ne znam gde im je. Dupre, te glava. Sapti, bato, sapti. Ne vredi, napreko mi somak, koga ide jebote? Biće te rezanci, bato. Jebote, bate, ovde ko da je bomba pala, jebote. Ko te pita, bata? Trpajište ima čitavo podebrišeno. Idi, bato, Rafaelo, jebote. Pusti, bato, Rafaelo. Batali Buraniju, trpaj nešto bogato. Action man, bate jebote. Polako, nismo hteli, ali smo morali. Znaš, teško se živi. Nizak standard. Kapiraš, bate? Puci, bato! Da potrujimo da nam ne ugovnjavi auto. Hajde. Na sve sam računao te treba, to da ćeš da se usreš, pa nije mi na pamet mi nije mi palo. Godinama stiskam čmarni mišić pre nego što opalim. To je profesionalna deformacija. Kako si zavrnuo one legi stranaca?
Čak treba da bacam psihobombe na ovu decu, treba da ih pobijem sve. Daj, teraj ga, bre! Da ga moje oči ne gledaju! Batinao sam i 9. marta, u posledok su bile one protestne šetnje. I pre 5. oktobra, i za vreme, a Boga mi i posle. Batini su mi u krvi, a? Volim silu. Nisam demokrata, ali bi voleo da bude. Evo, sad imaš priliku da postaneš. Ajde ti da završiš ovo tim tvojim demokratskim sredstvima, a ja ću da gledam i učim. Asine. Prvo, kaži li ima tvojima da više dovedu tu njegovu babu? Drugo, idemo sami, ti i ja, bez oružja. Namerni, pozitivni. Tako se to radi u civilizovanom svetu. Postavljamo. Zagrizi cev. Nisi svestan šta ću da ti uradim. A posle ću da se zasladim. Kraljeviću Marko, prijatelju! Ušao bih sa kolegom operativcem. Bez oružja. Da se dogovorimo. Kiselih iscedio sa 63-om. Limune! Branite! Predajmo se! Predajmo se!
upadate? Ko je rekao da ulazite? Slušaj, dečko, za ubistvo službenog lica kazne su gadne. Tu demokratije nema. Jagoda, kumo, molim vas, neka baci oružje. Mrš! Eto, Kraljeviću, moram. Svoji smo, kumovi. Ej, ej. Ja sam kriva. Ja sam ona. Ja sam ti maltretirala baku. Imao si ovaj put sreće, mali, jer si naletao na mene u zreloj fazi. Da si mi pao šaka pre par godina, loše bi prošao. Danas moramo da radimo transcendentno. Znaš, dušo? Transparentno. Keru. S godinama postajem izgleda sve mekši. Kumo, nemojte, zadavit ćete se. I? Šta ćemo sad? I sada ćemo odavde iz supermarketa dalje. Supermarket, I can no longer shop happily.